Kuli samo ste uplašeni, kriminalci, od tronina Nikola Grujevski. Posle denešnja vakva šlakanica, ako imate gram, čest i moral, trebate da se izvinite pred građanite, što širevte lagi nebulozi, što opotelivte opštestvoto, zasramete se prelavnici nijedni. Nervozni ste zašto nema bulgarizacija, nervozni ste zašto Makedonija, obezbedi čist makedonski jazik, bez fusnoti, bez zabeleški. Koliko samo to gordo zvuči, Makedonci koji zboruvat makedonski jazik do Evropska unija. Pregovorite počtuvat bednaš, so čist makedonski jazik, so iskoristuvanje na evropskite fondovi, so podrška od site naši prijatelji. Stajete zašto ste nervozni, nervozni ste zašto ste bitni kako lanski od sneg, ne vi projde ništo, sekogaš pravite stravovi, sejete magla, opulavujete narodom, so strav neka kiše zne ova ubava zemlja, ova naša iskonska zemlja, ke uspe Republika Severna Makedonija, ke vleze u Evropska unija. Da žive Evropska Makedonija!